Bolnica će imati 500 ležajeva, a ministar odbrane Aleksandar Vulin, koji je obišao radove na njenoj izgradnji u okviru vojnog kompleksa Rasine u Kruševcu, precizirao je da će taj objekat, kada jednog dana prođe epidemija, biti upotrebljen i za neke druge svrhe. Za sada, ovo će biti COVID bolnica i bit će sagrađena u najkraćem roku, rekao je Vulin. Mora da bude najopremljenija, najspremnija i mora da bude izgrađena u najkraćem mogućem roku. Vojska Srbije je obezbedila prostor, prostor će biti očišćen od nepotrebnih objekata, uradili smo sve što je bilo potrebno u smislu dokumentacije, grad Kruševac paralelno radi sve potrebne dozvole i pomaže nam i u rušenju i u odnošenju šuta. Izgradnja će početi za 7 do 10 dana, grad Kruševac će pružiti logističku podršku tokom izvođenja radova. Prema rečima načelnika uprave za infrastrukturu pukovnika Radmila Kravića, u bolnici će u svim sobama biti razveden medicinski gas. Ovo je od izuzetne važnosti kako za grad Kruševac, tako i za ovaj deo Srbije, jer će ova bolnica ubrzati i olakšati lečenje od COVID-a za mnoge građane, zaključila je gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović.